sve skršeno. Strašno. Što je bilo do gore, sve. Sve? Strašno. Kako vi to komentarišete? Šetam svaki dan, strašno je. To ne znam šta treba. A čija ruka to može da uradi? Ne znam. Pa ovo je naše. Vandalska, šta da kaje, mržnja, vlada, strašno je. Sve su gore. Sve? Nešto polomljene, sve malo, evo vidi se. Desetak ima. Strašno.